Dečak sa zlatom lipe u kosi, kome ne sazna dok ni ime, sedi na betonu i prosi na uglu kralja Milutina i Nemanjine. Dan leden, zimski, i sneg leprša, ljuta košava duva sve jače. Dečak plavok, bled i mršav, cvokoće zubima, drhti i plače. Iz dva oka, dve ljubičice, koje mokrom šačicom briše, cure mu suzen iz celo lice, kao plave kapljice kiše. Prolaznici mu bace po paru, užurbani kao i svakog jutra. Ja stojim i plačem na trotoaru, ali suze mi kaplju unutra. Bože, jel tvoja ruka dotakla ove glavice zlatokose? Svet je sigurno na rubu pakla, kad i anđeli moraju da prose. Nađe mi se pri ruci neka kutija u koju dečačić sede. Kupih mu parče vrućeg bureka, ali on ne hte odmah da jede. Gleda čas onaj burek, čas mene i pritom greje o zeble ruke. Ja gledam one plavetne zene i vidim svoje male unuke. Kupih mu potom kapu i šalče. Njemu ne beše ni milo ni krivo, ali tada ipak presta da plače i poče da jede bojažljivo. Saznadoh da je sa Kosmeta, da je učenik prvog razreda i da će otići idućeg leta tamo daleko kod svoga djeda. Sav plav ko šumska ljubičica ličio mi je na malog princa. Samo što ovaj mališa nije bio iz bajke, već sa Slavije. Na uglu ulica dva srpska cara. Jedan maleni poniženi srpčić sa šačicom punom dinara plače od bede i od studeni. I tada čuh reči potresne i sav utonuh u one plave zene. Čiko, ti pišeš Sekine pesme, napiši jednu i za mene. Obećah mu i sada ne smem da slažem one plave cvetove. Rekoh mu da će Sekine pesme do godine biti njegove. I odoh koda me košava nosi kroz jecanje crkvenog zvona, a dečak sa zlatom lipe u kosi osta u kutiji od kartona. Tražio sam ga potom dugo i još ga tražim već 3 meseca i onda i na svakom drugom mestu u gradu gde prose deca. Možda se negde ocelio. Možda ga više niko ne tera da prosi, pa se razveselio i otišao kod djeda s ticama sa severa. Samo ponekad u noći bljesne glasak iz plave uspomene, Čiko, ti pišeš Sekine pesme, napiši jednu i za mene. Ako vidite dečaka plavih očiju, nalik na grančicu cvetnu, recite mu da mi se javi, da ga vidim i da mu dam pesmu.